Bog! Danas ćemo otvorimo šopingce. To su moji prvi šopingsi. Pošto tu kod nas nema baš puno šopingsa. Sad vidim kako se ovo otvara, jer ovo nikad nisam otvarala. Evo ga jedna rupica, vidite. Ne mogu toga ništa. Evo ko može sada. Da. Ok. Jako sam sretna. Što prvi put, oprostite. Što prvi put otvaram ove šopingse. Moram li ovo zamotati. I ovo je sezona 2. Vidite, tu piše. Sezona 2. Jako mi se sviđaju ove nove košarice. Puno smeća. Ali koga to briga. Evo ga sam malo. Evo ga. I dobili smo slatko malo košarice gdje piše Shoppings. To se jako puno ne vidite zato što sam napravila telefon na krivu stranu. I sad to održimo. I dobili smo. Ajme meni kako je slatka. Vidite je. To je nekakav sladoled. Šta je ovo? Pojma nam. Uglavnom idemo da otvorimo druge. Prvo ću ovako da otvorim samo malo. Ovako, ali ne mogu tako. Može tako. Ne možemo. Jako sam sretna. I dobili smo. Ajme meni kako je slatka. Prelijepa je. Sad vidimo kako se oni zovu. Jako su slatki, samo da maknem ovo. Vidite? Da maknem ovo smeće tu. Jako je sladak ovaj. I ovaj također. Jako su gumeni. Ja ne znam uopće da je to gumeno, jer nikad nisam kupila šopingce. Jako su slatki. To je kao može staviti na olovku, valjda, nemam pojma. Uglavnom, sada vidimo što ima u ovom, šta god je ovo, katalogu, šta je ovo. Jako velik katalog. Ili šta je ovo već, ne znam nije. Kao ovaj račun, pa vam ovako i sjeće, znate ono. Uglavnom, samo da vidimo što sam ja dobila. Evo našla sam. Našla sam od ovog, sam da vidim sad je, evo ga, ne, to nije taj. Prosto što sam malo zbunjena, mislim da je to ovaj tu, vidite. Ne, to je ovaj tu, oprostite. Da, to je ovaj tu, vidite, ovaj tu. I ne znam kako se čita na engleskom. Jako je sladak. I ovo nisam našla, ali mislim da je to... Samo malo... Ne, to nije to. Mislim da je to... Ovo tu. Pošto jako sliči sam malo da se fokusira. Evo ga, vidite, ovo je tu. Mislim da je to taj. Ne znam. Ili to uopće nema na listi. Ali jako mi se ovo dvoje sviđa. Sad ću probati staviti na jednu olovku. Evo ga, našla sam dvije olovke. Sad na primjer stavimo na ovu. Jap, to stoji. Vidite. Sada vidimo gdje je onaj. Evo ga tu. Slatko, baš je lijepo. Slatko, baš je slatko. Baš. Vidite. Jako je slatko. Pa to je to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Bog!